U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo. A ti mene samo jednom zagrlj, ne moraš se zahvaljivati. Ja to ga živim. Nije mi normalno u ovoj situaciji, ti sve prije, samo da te neko zagrlje i ti kaže lepu reč. Pošto sam ja bogata žena i ja sam koza i imam 8 jarića. Niko me ne razume. Ja te razumem. Znam te kakav jesi uopšte, ti ne zameram za nijednu odluku. Ja sam uz tebe i to je to. Ali ja sam rekao da ću da napustim kuću kad ovaj Luća ode. Ej, žestoki momak. Moje kući. Da. Izašla sutra, kuća, za nedelju, za dve, za pet, nije važno kada. Ti ćeš uvijek biti počasni gost. Samo ti kažem, onda idem i ja danas. Ne ideš, ne ideš, ti ja danas ja idem i to je to. Neću da sedim ovdje bez tebe ni sekunde. Molim te, nemoj, Zoki, neću, idem ja sutra. Opa, moja draga, pura moja lepa. Ne bih možda kivala. Ne. Mnogo te volim. Mnogo te volim. I ništa što sam u ovoj kući radila, ništa mu radila iz bilo kod razloga sam zato što vas volim. Pa dobro, ti si, dragi brate, uvijek bio prijatelj i ostaćeš prijatelj.